Slovo po slovo učimo mi. Slovo po slovo reč napiši, ako pogrešiš tada obriši. Pokušaj i opet uz malo truda, nauči slova sva i stvarat ćeš čuda. Moja prva abeceda. Zdravo, zdravo, bubice moje male, drage, šumske veselice. Jeste li bili vredni od prošlog druženja? Da li ste naučili da pišete slovo Lj? Dobrodošli u novu epizodu moje prve ABCD. Nova epizoda, novo slovo. Učimo novo slovo. Danas će pametne glavice da nauče novo slovo. Šta mislite da danas naučimo slovo M? Kako izgleda i kako se piše slovo M? Slovo M je jedno široko slovo. Mnogo reči počinje na slovo M. Među njima je jedna koju svi mnogo volimo. Slovo M će vam biti zabavno za učenje. Pomalo liči na krunu. Hajde da naučimo kako se piše. Jedna crta ravno gore, pa koso na dole. Jedna koso gore, pa ravno na dole. Da ponovimo još jednom. Jedna crta ravno gore, pa koso na dole. Jedna koso gore, pa ravno na dole. Slovo M. Pogledajmo koje sve reči počinju na slovo M. Mačka, miš, medved. Ponovimo još jednom kako se piše slovo M. Jedna crta ravno gore, pa koso na dole. Jedna koso gore, pa ravno na dole. Tako je, izgleda baš kao kruna. Da čujemo novu pesmicu o tome kako se piše slovo M. Danas slovo M učimo mi, znaj lako ga je napisati. Mali miš, medved ili mačka, ili možda neka reč dugačka. Slovo M ponavlja se često, olovku u ruke pronađi mu mesto. Ponovimo kako se piše slovo M. Jedna crta ravno gore, pa koso na dole. Jedna koso gore, pa ravno na dole. A sada naučimo da pišemo neke nove reči. M, A, Č, K, A. Mačka. M, I, Š, miš. M, E, D, V, E, D. Medved. Ljubi vas sve vaša Mimi. Do sledećeg susreta!